Sa nama su kapetan Stevan Ignjatović i potpukovnik Đorđe Ivanov, piloti, heroji velikog srca Guta. Tako je, koji su čuvali nebo, spašavali ljude. Dobar dan, dobrodošli. A povod za vaše gostovanje, možemo da kažemo da je takmičenje održano juče, vazduhoplovno takmičenje, a u čast Milenka Pavlovića, pukovnika, pilota koji je položio svoj život prvi dan agresije, zločinačke agresije NATO pakta. Jeste. Juče je u organizaciji aerokluba Valjevo, na aerodromu Divci, održena, da kažem, utakmica, vazduhoplovna utakmica, napravljena je takmičenje u vazduhoplovnoj disciplini, izviđanje i precizno letenje u čast pokojnog Milenka Pavlovića. To je prvi put organizovano i mogu vam reći samo zahvaljujući entuzijazmu i ljudima koji su cenili, koji cene i dan danas i poštuju lik Milenka Pavlovića i njegovo herojsko delo koje je učinjeno za ovu državu. Skupila se grupa pilota ove države da iskažu svoje umeće, znanje, kao što je i Milenko pokazao svoje dok je leteo nebom Srbije, braneći ga i čuvajući ga. Ono što moram da napomenem, bila je jaka konkurencija avijatičara i da pohvalim se na kraju, moj aeroklub iz Trstenika je osvojio prvo mesto, osvojio drugo mesto. Ja sam sa mojim kolegom Duletom Todorovićem, evo, medalja koju smo osvojili. Ovaj manji pehar je naš, veći pehar je kolega koji su osvojili prvo mesto. A ovo što vidite na meni, to je uniforma našeg aerokluba u Trsteniku. Kapetanska uniforma. E, ovo je uniforma da ja po zvanju sam kapetan, ovde piše četiri, pilot. Znači, četiri. Jeste, ovde je avion na kome letim u tom aeroklubu, a na ovoj strani je ovde aeroklub. Grb aerokluba Trstenik. Divno. Taj aeroklub egzistira samo zahvaljujući grupi ljudi koji svojim sredstvima održavaju i to postojanje tog aerokluba. A i Goran Bošković, a i tradiciju. Goran Bošković je alfa i omega, čovek koji ne pita šta košta ako treba nešto da se uradi. A kao i ovoga puta za ovaj memorijal za pokojnog Milenka Pavlovića. Moram samo da naglasim da Vazduhoplovni savez ove države apsolutno nije hteo da učestvuje u ovoj manifestaciji, jer su smatrali da to nije od vitalnog i interesa ove države. Znači, čak ni litru benzina nisu hteli da plate da bi još posada iz drugih aeroklubova u Srbiji došlo na ovu manifestaciju, jer ljudi nisu imali gorivo da bi došli na manifestaciju i da se vrate nazad. Vazduhoplovni savez apsolutno je osporio. I ne podržava je. Sa njihovim rukovodstvom, naravno. Eto, toliko za sada. Gospodine potpukovniče Ivanov, vaš će pored Srbije i srpske javnosti, patriotske javnosti, jako dobro zapamtiti NATO pakt. Pre svega, veliku štetu koju su pretrpeli zahvaljujući vama, odnosno bombardovanja, raketiranja. Pre svega će vas zapamtiti njihove raketne jedinice koje su svoje rakete slali na makete koje ste... Nisu, gospodine, raketne jedinice. To su slali piloti i to vrlo skupe rakete i pored toga što su oni materijalno to podbacili, to je u svakom slučaju psihološki. I meni je žao što od tih nekih NATO generala koji su dobili, piloti koji su dobili velika priznanja, oni dobijaju samo neke medalje, ne dobijaju ordene kao što sam ja dobio. Imate, da, uniforma poseban značaj, nosi rekli. To ću objasniti, da, da, svakako. Upravo po pitanju Milenka Pavlovića, ovo što ste bili, lično sam bio sa njim, njegov najbliži saradnik, znači leva ruka njegova. Ove oznake koje su na mene, on je nosio, znači to su 127. eskadrila naoružena svojim avionima MiG-29 koji su učestvovali u prvim tim danima rata sa NATO. To je ovaj 204. puk,
Znači, isto je to nosi. To je, doduše, avion MiG-21 na kojem sam ja letao, a ovi drugi piloti koji su letali 29-ke imali su 29-ke model. Ne bi ja to nosio, nego što je to lično moja kreacija. Ja sam lično kreirao te embleme za celu vojsku, ne samo za našu jedinicu. A ovo odličje što vidite ovde, to je orden. To se dobije jedino samo u Srbiji i to je za odbranu, a ne medalja za neki drugi koji napadaju i uništavaju. Jer to NATO pak nema takvo ordenje, niće ga ikad imati. Tako da sam ponosan na to, jer su mi to u stvari dali moje kolege, moje prijatelje, za moj dugogodišnji svestrani rad. Jer pored toga što sam pilot, ja sam i slikar, onda modelar, kao što vidite, dizajner i sve ostalo. Izvinjavam se, samo moram da se ubacim u ovu priču. 20-ku godinu je Đorđe čekao priznanje u obliku ovoga ordena. Zašto toliko dugo? E, zašto toliko drugo? Pa to mogu ja da pitati. Evo on neka objasni najbolje, a ja mogu da kažem samo toliko brige o ljudima koji su bili spremni da sve učine za ovu državu. Ali ipak se promenilo. Jest. Na bolje svakako. Postoje neki ljudi ipak koji to cene, koji su bili, da kažemo, na čelu važnih državnih institucija, pa su onda odlučili ipak da heroji treba da imaju svoje ordenje. Vidite, jedno vreme su nas zaboravili, 99. ponovo. Vlast koja je došla tada, posle 99. i ostalo, jednostavno nisu imali sluha za to. Da su nas sačuvali, da su nas edukovali, da smo mi mogli mnogo toga naučiti i dalje. Ja kažem, tad sam uradio što sam uradio. Sačuvao sam 6 aviona, nije to malo. Danas Srbija što ima vazduhoplove, MiG-29, to je zahvaljujući tome. Da nije to tada bilo sačuvano, oni bi bili uništeni, mi bi nekim drugim putem krenuli. U stvari što su ovi hteli to da urade, ali eto, točak istorije se zaustavlja. Pa i krenuli smo nekim drugim putem. Pa krenuli su sada, vidite koliko, 20 nešto godina, opet nema razumevanja, opet nas niko ne pita. Znači, niko ne pita nas veterane. Da li mi nešto znamo? Mislim da stvarno mnogo znamo i umemo. Naprimer, te makete koje sam radio o tim teškim uslovima, samo, kažem, jedna ideja koju mnogi me pituju, kaže, a zašto sad to opet ne spremate u miru, na primjer, možda zatreba? Ja ne daj Bože, ja ne bih hteo, ali zašto da ne? Ne možda tako, ali nešto drugo. Jer nas, kažem, tih veterana, ima se šta još od nas izvući i da damo ovoj državi. Ali to neko treba da pita, neko da traži, a očigledno da oni koji su tada bili, ili su bili prepametni, i sada ih ima prepametni. Ili ih možda nije interesovalo to? Pa interesi su, lični interesi. Ali čini se da se gubi iz vida da veterani tog tipa, poput vas pa i Stevana, su kao vino. Što su stariji, to su bolji. A zavisi u kom smislu to gledano. Pa gledano u smislu baš onako kako i treba. Što ste stariji, iskusniji ste, mudriji, mnogo bolje i procenjujete i imate šta da naučite ove generacije koje stižu. Jeste, ali generacije koje stižu i ovi mladi to ne priznaju i ne prihvataju. I sve mislim da znaju bolje. I mi, teško da prije, upravo kao što rekao ste, misle da su najbolji, misle da sve znaju. Ne može pilot sa 1000 sati letenja i pilot sa 20 i kusur 1000 sati letenja da ima isto iskustvo. Kao ni hirurg koji operiše 10 puta godišnje i onaj koji operiše 300 puta godišnje. To me je podsjetilo sad kada ste rekli, moram da kažem, na jednu moju situaciju iz civilne avijacije koju sam slušala na vratima. Da, vi ste bili stjuardesa. Jeste, na ledu je kokpit i stajala sam tako na vratima kokpita, odnosno pilotske kabine. Kapetan je bio jedan vrsan kapetan koji je radio sa mnom, stariji gospodin, mlađi, prvi oficir je bio dečko koji je tek bio počeo da radi. Bila je neka rasprava oko sletanja, oko uslova vremenskih sletanja, gde je kapetan na svoju inicijativu odlučio da treba da se sleti, da može da se sleti. Tivatski aerodrom je bio u pitanju koji znate koliko je teško za sletanje. I mlađi oficir se toliko bunio, svađao, međutim kapetan je na kraju odlučio da to treba. Pa zna se čije je poslednje. Jeste, ali u tim uslovima, na primer, eto,
ja sam imala apsolutno poverenje u starijeg gospodina, naravno, i podržala sam ga čak i posle te situacije koje sam, kažem, slušala, jer još se nisu zatvorila vrata pilotske kabine pred sletanje i tako sve. Da su znali da ćeš to da priča, sad zatvorili bi vrata. Ko procedura? Zato se sad vrata zatvaraju. Zatvaraju se vrata da se ne bi bile se doda. Ovo je bilo tokom leta, moram da kažem. Znači, nije još bilo planirano sletanje, bio je razgovor. Znači, nisu kršene procedure, ali opet da kažem koliko je to bitno kada govorimo o tom iskustvu, da ipak neko ko ima veliko iskustvo, puno sati letenja iza sebe, da odluči u nekim situacijama, možda onako, kako i nije baš napisan. Verujte, takve ljudi su sada smetnje. Izvolite. Hteo sam upravo to da vas pitam. Kada je vojni pilot u pitanju, on je oslonjen na samog sebe. A civilni ima i kopilota, ima i flight inženjera. Bili su nekada. Bili su flight inženjeri, mehaničari i tako. Da ipak malo mu je drugačije. Ovaj je prepušten sam sebi. Svojim odlukama i svojim procenama. Mislim na vojnom pilotu. Da, o tome neka kaže gospodin koji je leteo migove, koji je presretao, koji je leteo po dva puta brže od zvuka, a ja mogu da se posle toga vratim na moj deo posla i moje... Pa u svakom slučaju, znači, prepušteni smo svojim odlukama i sami smo u avionu, nemamo drugog. Imamo podršku sa zemlje, imamo stanice za navođenje koje nas prate i sve, koji su naše oči i uši i tako, koji bi trebali da nas dovedu na neki cilj i ostalo. Mi još uvek nemamo avakse, nemamo satelite. Znači, u većini slučaja smo pripušteni sami, jer puno puta znaju ti radari da zakažu, pa onda moraš sam... Pa i komunikacija. Pa i komunikacija, to se danas i ometa i sve. Tako da, kad poletiš gore, sam si sebi svoj, kaže, gospodar. I sve zavise od tebe. Gospod i pilot. Na nebu. Što se mene tiče, što se mog dela posla tiče, odnosno civilnih pilota, otprilike mi smo malo bolje zbrinuti. Imamo kompletnu radarsku pokrivenost, imamo kolegu pored, za ne daj Bože ako se nekome nešto desi. Svi putnici koji su iza nas su zbrinuti. Letimo u složenim meteorološkim uslovima gde tu iskustvo dolazi do izražaja. Letimo na aerodrome koji su vrlo karakteristični, na aerodrome koji su opasni. Imate primjer obučenosti naših ljudi, kolege koji je sleteo po onom tornadu na Hitrovu. Niz primjera gde su civilni piloti učinili maksimum da bi taj avion ostao na nebu, da bi bezbedno sleteo i sačuvali par stotina života koji su bili iza njih. Kao što su i civilni piloti učestvovali u ratu. Upravo sam to hteo da vas pitam. Kao što su i civilni piloti učestvovali... Bili uključeni apsolutno i u evakuaciju. Da, u ratnim dejstvima, da. 99. godine, pričamo 99. Raspadom Jugoslavije, tadašnja JNA je bila u manjku sa transportnim avionima. Obratili su se tadašnjem JAT-u, dobili su neke avione, neke ljude koji su dobrovoljno učestvovali... Među njima ste bili i vi. Jeste. Sebe neću da eksponiram, da kažem... Pa nema šta da eksponirate, to je... Uvek na poslednje mesto sam bio ja, ali moje kolege i ja. Učestvovali smo u, da kažem, ispašavanju te vojske, vojnika, oficira koji su... Porodice. Porodica njihovih posebno, naroda koji je bežao ispred onog ratnog vihora. Sve se to završilo 93. godine otprilike. Posle toga smo imali neku nirvana stanje. Sve što smo dobili od vojske za zasluge, posle toga nam je dolazeća vlast oduzela. Hapsili su nas da vratimo oružje koje su nam dali u ime zahvalnosti. Na kraju... I to kao trofejno oružje, kao neka uspomena. Jeste, uspomena na ono što smo učinili, jer nisu mogli da nam daju generalske oznake. Od nas to niko nije ni tražio, u stvari. Mi smo jednostavno hteli da učinimo nešto za državu koja nam je svojim sistemom omogućila da mi budemo piloti. A pre svega za narod? A narod, to je na prvom mestu bio. E, sledeća situacija je 99. godina, kada je opet zlikovac krenuo na nas. Opet su se civilni piloti svrstali uz rame sa kolegama. Nosili smo čak iste uniforme u to vreme.
ali je svako imao svoj deo posla i svoj deo zadatka u okviru dogovora koji je tada važio. Moje kolege su 20-ak i nešto pilota, spasilo je JAT-ovu flotu, peti dan bombardovanja, prebacili smo JAT-ovu flotu na bezbedno mesto u Rumuniju i ponavlja se istorija, kad se sve to završilo, mi smo posle toga stradali od tege žute kombinacije koja je preuzela vlast, jer su nas sa svih mogućih pozicija očistili, razjurili. Jednostavno... A bili ste negativan primjer za ono što su oni planirali. Bili smo upravo to negativan primjer, jer za vreme dok smo mi bili spremni da ginemo, oni su se odmarali u Dubrovniku, u okolnim zemljama. Kad je sve završeno, mi želeli da nastavimo da učestvujemo u obnovi zemlje, oni su došli kao pobednici i nas očistili. Primjer banalan, a to je da 12 godina ova država nije znala da su JAT-ovi piloti spasili flotu koja je do pre godinu i po dana letela. Niko to nije hteo da objavi, niti je smeo da objavi, niti da piše. Jedini koji je imao petlju posle 12 godina, to je bila novinarka Tanja Spalević, koja je tad radila u Novostima i napisala članak o tome. E, tad je krenula neka priča da je narod upoznao šta su civilni piloti bili u državi za vreme rata. A pogotovo šta su bili vojni piloti, šta je kolega uradio i njemu slični. Na najgori mogući način su se i njima, da kažem, revanširali. Oterali su ih u penzije sa 42-3 godine, sa nerešenim statusima, sa... Nemam stan i dan danas. Evo, kolega je... Plaćam zakupninu vojci, kao kad sam podstanar bilo koji gazde. Znači, oni se prema meni tako ponašaju. Znači, a on nije jedini tih pilota, potpukovnika, pukovnika, majora, koliko hoćete u ovoj državi ima, gde su podstanari i dan danas. A da vam ne pričam sada šta će biti, ili kolega da vam kaže šta će biti kad dođe nova priča sada oko novih pilota, novih generacija, jer ovo ratno vazduhoplovstvo sa namerama koje ima, teško da će da obezbedi onu količinu pilota koja im treba na ovakav način. I pored toga što bi mogli da koriste instruktore sa ogromnim iskustvom? Ja vam kažem, malo prije smo rekli, ljudi ogromnog iskustva i znanja ne trebaju. Trebaju. Vama da vam objasne situaciju. Ne trebaju, jer ovi koji sada odlučuju misle da su najpametniji. Ne, ali sada se ipak promenila situacija, to definitivno... Ja ne kažem da nije. Evo, navodim vam samo primjer ovoga sportskog vazduhoplovstva. U vreme one velike Jugoslavije nije bio grad u državi, gde nije bio aeroklub, gde nije bilo 30-40 pilota koji su leteli i u sportskom letenju, u aeroklubu, u školi rezervnih oficira, bili rezervni oficiri i leteli na kraju u vojsci. Gimnazijalci su obučavali u civilnim tim aeroklubu. Svi generali koji današnji i bivši su svoju karijeru pilotsku počeli u aeroklubu na jedrilicama ili na sportskim avionima. Danas toga nema. Ja mogu da vam nabrojim. Znači, na prvo mesto aeroklubu Trsteniku, aeroklubu Valjevu, aeroklubu Mitrovici, u Subotici i Paraćin. To su pet aeroklubova koji egzistiraju danas i školuju neke mlade ljude za neku količinu novca. Puštaju mlade ljude da imaju jedriličarsku obuku, malte ne džabe, praveći neki fond pilotskog kadra ove države. Gospodine potpukovniče, jedan od heroja takođe, to je Zoran Radosavljević, pilot koji je takođe položio svoj život u prvim danima, odnosno u prvim satima NATO agresije. I on se nekako retko spominje. Pa znate u čemu je ovaj, po meni, cela poenta i cela priča? Sada u ratnom vazduhoplovstvu, krenući ovaj od komandanta ratnog vazduhoplovstva, je raketaš. Znači, čovjek koji nije pilot. To se u nekim zemljama ili kod nas, ne znam kad, nije se nikad desilo. Nemam ništa protiv tih raketnih jedinica. Oni su oborili tog nevidljivog i uzeli su sve zasluge. Slavu. Mi koji smo... I slavu. Izginuli. Slavu. Mi koji smo pružili otpor i izginuli, kaže, niste ništa uradili.
I taj Milenko Pavlović je poletio na jedan let. On je znao da se neće vratiti. Ja sam ga odvezao lično do aviona. Kad je sjeo, sam u njegovim očima znao vidio... Znao je da se neće vratiti. Znao je. Ja sam u očima vidio, rekao sam, Pajo, nema ti povrat. Znam. Znam, kaže, neće oni, kaže, ja ću. Izvuko je mlađeg kolegu, znate kako se to završilo. Zoran isto mlad bio. I sa Perićem su zajedno, oni su oboreni. Kako ali to su ipak... Ali to su heroji, vidi, yes. to ljudi nisu prepoznali. Kaže, pa mi smo samo dali život, ništa više. A niko nije rekao ne. Odbrana Beograda, 61. godine. Znate li koliko je tih poletelo, koliko je toga bilo koji su izginuli, koji su nešto i ubarali? Ali tada je ta Jugoslavija bila moćna. Mogla se suprotstavi tadašnjim avionima. Sada smo mi bili bespomoćni, ali niko nije rekao ne. To je vrlo bitno. Znači, nismo dali ništa više nego sam svoje život. Pa zar je to malo? To je najbitnije. Jedino što ste imali. Ali to ne znaju da cene. Kaže, niste. A kakav je učenak više ko ti žrtvuje svoj život? A znate li samo to poletenje tih dvojice koji su tada razbežalo se, cela njihova eskadrila 14 tih F-15C bacilo je bombe u Jadran. Šta da ih oni nisu uplašili da su pobacali tu negde po Srbiji? Koliko bi stradalo ljudi? Što su imali nameru? Pa imali su nameru, ali kad su ovi poleteli, oni su pobegli, razbežali se. Normalno, oni imaju sad tu zaštitu, ali oni lovci bombarderi koji su trebali gađati, oni su razbežali. Lovačka avijacija u zaštiti njihova normalno borila je naša. Mi nismo imali te rakete velikog dometa. Znači, naše kao rakete... sad, FK-3. Da li, to je opet zemaljski. Pričamo o avionima. Sad imamo isto te neke rakete koje opet dostižu neki 60 km. Da, ali ove oni imaju već 150-200. Znači, da su efikasni i na 27 km. Ali to je sa zemljom. Ja govorim o avionima. Ne, naravno, protivvazdušna odbrana. Ja govorim, protivvazdušna odbrana je drugi sistem. A lovačka avijacija je druga priča. Nemam ništa. Raketni nisi tačno da treba. Ali Srbija jeste po površini mala. Ne treba nam tu neka velika avijacija. Ali jedna je kadrila, dobro naoružanih aviona, dobro sposobnih pilota, može da zaštiti to nebo. Ali znate i zbog čega još? Plaćanje zaštitu vazdušnog prostora. Znate li koliko se to plaća ovaj u milionima godišnje? Zamislite, od 99. do danas mi nismo platili dinara nijednoj okolnoj zemlji da vrši zaštitu naše vazdušne teritorije. Ja to malo. Tako da one šest makete, šest prašnjaka aviona i to ulazi u tu cenu. To su milijardi. Ali ko to ceni? Nema. Znači, ljudi to nekako... I opet kaže, meni je žao što ti mlađi kolege koji su moji, nikada nije ni došlo, kaže, bravo, Đole, što si to uradio. Ne. On je sad veći heroj nego što smo mi tada bili. Sad su oni veći. Evo sad kupovače Rafale. Rafale je bolji avion. Ma, jeste. Nisam rekao, ali znate taj Rafal, koliko košta, koliko je to opreme treba, koliko su to obuka, koliko toga treba, nije samo avion koji avion, to se posmetra, sistem se posmetra. Sistem. Da, ali kad spomenuli ste 41. pa prvi put se u istoriji avijacije desilo da su tadašnji naši piloti, kada su ostajali bez municije, svesno se zakucavali kao kamikaze. Pa sad mislite da smo sada bili nešto... Ovo je isti slučaj. Pa čekaj, šta mi se Milenko Pavlović ime je poleteo? Sa poluisprednim avionom, faktički avion koji ne može da učestvuje u vazdušnoj borbi. Znao je to. On je bio kamikaza. Znači, znao je. Isto kao i ovi 41. godine što su bili. To je, kako bih rekao, mora ova država. Ona podrazumeva da pilot mora da pogine u ratu. Jer Bože, on je oficer, on je pilot i otprilike Bogom dan je da pogine. Neće da shvati da pilot ovoj državi znači mnogo, mnogo više nego 10 inženjera, 20 ekonomista, po ceni školovanja da bi on dobio zvanje. Imam podatke, mogu da vam kažem, pilot za osnovno školovanje američkog aviona F-15C košta 6,5 miliona dolara. A to je samo znači da može da uđe u avion, da poleti od tačke 1 od tačke A do tačke B, bez učešća u borbenim aktivnostima. Znači, osnovna stvar, on toliko košta. I sad ćemo mi da, šta radimo, da primamo ljude koji, eto, vole da budu piloti, pitanje, pa za zadnji 10... To su sigurno obučeni ljudi, da, mislim, ne prejudiciramo da su to... Ne. Pa vi sad nemate, u ratnom vazduhoplovstvu nemate 10 ljudi ispod 35 godina da lete MIG-a. Pretpostavljam, ono koliko znam i koliko se družim sa njim. Dobro znaš. Za zadnjih 10 godina nije
nije primljeno za pilote, nije primljeno... Dobro, znamo uopšte kako je situacija bila u vojsci i šta je bila tendencija i namera. A odakle nastaju piloti? Piloti nastaju iz aeroklubova. Ali u velikoj meri se to promenilo. Pa dobro, i JAT-ovu flotu su činili piloti koji su se... Jeste iz vojske. Ono vreme kad sam ja počeo da radim 79. godine, svi kapetani... Kad je bila najstrožija selekcija. Svi kapetani na avionu DC-9 na kome sam ja počeo svoju karijeru su bili bivši vojni piloti. Kako je otvorena vršačka škola, to je vremenom se menjao taj odnos. Da. I sad smo došli da... Došli smo da napredujemo. Pa ja se nadam. Pa sad sam sigurno. Nego moram da pitam potpukovnika, u vašoj letačkoj karijeri, da li bi mogli da izdvojite neki ovako karakterističan slučaj gde je ipak vaše iskustvo pobedilo i opasnost i sve ostalo? A pitaćemo i gospodina Ignjatovića. Doći je on na red. Ima mnogo tih... A koji bi izdvojili? Koji je bio ovako karakterističan? Emergency situation. Odnosno da kažemo da... Da vozem... Po mene, lično, evo, to mi je prvo palo. Kaže, uvek kad ti nešto padne, prvo uradi, jer sve drugo razvodnjava se. Pa u Titogradu bio sam još, tek sam završio potporučnik, da kaže, u osnovnu obuku, došto tu je bila i borbena obuka i sve to. I trebalo je sad da se evo da bere kasnije, hoćeš na lovačku avijaciju ili neku drugu i tako, lovačku bombardersku. I završio sam taj razdio i onda sa Božidarom Petrovićem, mojim nastavnikom, je bio kapetan, ja sam i potporučnik. Nisam trebao da letim sad, da ne dužim priču, ali smo ušli u avion i na 4800 metara stao je motor iznad bara negde tamo, još dalje u Cinja. Iznad mora smo neke zone pravili, iznad oblaka, bilo je oblačno. Bez motora smo leteli 22 minuta i sleteli na Tivatski aerodrom. I sam kaže, Tivatski je jako težak, tada je bilo bura. Da smo se katapultirali, sigurno bi se izdavili, ko što je pre nas, ne znam koliko tih aviona padalo i nikad piloti ni avioni nisu našli. Mi smo se tada spasili, mi smo zahvaljujući nekoj prisebnosti, ali što je meni najviše od celo, kad smo nagledali jednom avion, videli smo onaj Sveti Stefan, to je poluostrvo. I sada Sveti Stefan, i od onda sam ja počeo da verujem mnogo u Boga, kaže Sveti Stefan. A pre svega u Svetog Stefana. Pre svega u Svetog Stefana. Ali kažem, što je potvrdio i gospodin Steva, taj Tivatski aerodrom je i u normalnim uslovima i u dobroj meteorološkoj situaciji problematičan. On je i dalje otvoren za poletanje i sletanje samo do izlaska i zalaska sunca. Znači, to se zavisi od kada je jeste. Da li je leto ili zima? Leti malo duže, mislim do nekih 8. Kad smo išli, pošto se iz brda spuštaš, tu ima i put ispred preseca. Vidio sam, znači ja sam vidio, pošto sam bio u prednju, nastavnik bio u zadnji kabini, vidio sam ovaj šofer sa kamionom kako ide na nasleti, imaš motor, ideš u Briščićem leto skoro. Mislim da smo pravo na njega. Ovako sam mu vidio Zenice. Čovjek je rekao, gotove. I on je sjetio Svetog Stefana. Ja mislim da je bilo 10 cm iznad Cerade i da smo mi tamo sletili u pretpolju. I on se sjetio Svetog Stefana. Nije mu bilo dobro, sigurno. Pa da, da. A vi, Stevo, da li je postalo u civilnoj avijaciji, postoji naravno, svako od nas je imao u svom, ja da kažem iz moje skromne... Bogate karijere. Skromne, ja sam 6-7 godina letjela, ali da kažem nisam bila u pilotskoj kabini, ipak je na vama veća odgovornost, ali mi smo svi zajedno bili tim, tako su nas i učili, naravno. Tako je, pa jesmo. I tako smo i funkcionisali. Jer vi ste tu da spasite mene. Tako je. A ja da spasim vas ako mi je ne daj Bože. Ali velika je odgovornost kada neko, da kažemo, vodi računa o ljudskim životima, ali bila nekada neka situacija? Iskreno rečeno, ja sam za sve godine letenja jedan jedini put se osjećao nelagodno. E, to me interesuje. Znači, nije to bio strah, nego ona nelagodnost, kad kažete ono želudac. Da. Desilo se to u Africi. Letio sam od obale Slonovače do Gabona i negde na polovini tog leta, a to je otprilike jedno 450 milja se leti preko Indijskog okeana od obale do obale, negde na polovini je došlo do otkaza elektronike, kompjutera i ja sam izgubio navigaciju. Sva ostala oprema u avionu ne funkcioniše u smislu navigacione, kako doći do aerodroma, kako izvršiti sletanje i sve ostalo. I tu mi je bilo onako malo neprijatno. Kolega koji je do mene, on je sad vrhunski kapetan, leti u Korendoru.
Vidim da ga je uhvatila malo panika. Šta ćemo sada, kako ćemo sad? Ja kažem, čuti, idemo. E sad, Afrika je čudo, mislim, za letenje. Tu imate raznih frekvencija, to su avioni preleće, to su ukršta i sve ostalo. Meni padne ideja, rekao, a ja ću da se javim na toj frekvenciji, opštoj frekvenciji, da kažem, moja posljednja pozicija je bila ta i ta. Da li neko leti u tom i tom pravcu? Pa da pravi. Imam problem sa navigacijom, pa bih voleo da mi učine uslugu da ih pratim. Jer tamo na 1000, ono, na 300 metara vi kad se mimo ilazite, vi vidite avion, vidite trag i to vam je isto kao da pratite kola na putu. I sljedeća ideja mi je bila, ako to ne mogu da ostvarim, ona međunarodna emergency frekvencija, znao sam da je Francuska imala neke vojne vežbe u tom delu Afrike dole, imali su nosač aviona i tamo, drugo u Gabonu su imali svoje miraže. I imao sam ideju da njih pozovem, da kažem imam problem, neka pošalju lovce, presretače, neka me pronađu i neka me dovedu do aerodroma. Za moju, ajde da kažem, nije ni srećan ni ovo, javi se Francuz, kapetan sa Airbusa 340 koji je išao za Kinshasu, a ja sam išao za Libreville. To je malte ne u pravcu bila. I on kaže ovako, ja sam 5 minuta iza vas, na visini od 1000 fita iznad vas, 300 metara, kaže, vi usporite, ja ću da ubrzam, pratite me, dovešću vas do obale, a kaže, onda ćete da vidite da je tu aerodrom. I tako je bilo. Mi smo, ja sam ga pratio, došlo do obale, on kaže, evo, pogledajte dola, vidite aerodrom, ako vidim aerodrom, kolega, hvala vam, kaže on, nema problema, ako se sretnemo jednog dana, pijemo piće, ako važi, pijemo piće. Sleteo sam dole, onako, najnormalnije. E, sad je bio problem, kako vratiti avion? Bez navigacije. Bez navigacije. Ili ostati dole i čekati par dana da dođu ekipe, da ovo sve provere. I onda je, meni je pala ideja na pamet, rekao sam kolegi, rekao, ajde, onom klasičnom školskom računskom navigacijom da mi odletimo taj let. Mi smo to uradili. Došli smo u Libreville, odnosno u ovaj Abidžan. Poslije 3 dana me zove šef pilota Nemac. Da me pita kako sam ja taj avion dotero, a nije mi radilo to i to. Ja mu kažem, rekao... Put, brzina, vreme. Upravo, put, brzina, vreme, sredstvo, to, do njega, količina goriva i sve. I on me gleda onako zapaljeno, kaže, znate, ja vas molim, nemojte to u buduće da radite. Kaže, vi niste finansijski direktor, a ja počnu da objašnjam hoteli, 140 putnika, koliko dana. Niste finansijski direktor kompanije, kaže, nego samo odradite. I onda mi je priznao, kaže, ja tu vašu vrstu navigacije nikad nisam učio. On je imao sreću da od početka pilotske karijere, od školovanja, leteo na najsavremenijim avionima. Ne otkazuje navigacije. Ne otkazuje navigacije. On je počeo na najsavremenijim avionu i bio je na Airbusu 320, 330, 340, a ja sam letio DC-9, 727, 737. Ali, gospodine, da li to može nekome sem Srbima da padne na pamet? To opet vraća na onu priču sa početka. Jeste. Svoj zanat... Kad nam se smeju kad kažemo da smo nebeski narod. Jeste. Svoj zanat sam počeo u Vršcu da učim. Od vrhunskih instruktora. Nastavio u JAT-u od vrhunskih instruktora. Najbolja, jedna najbolja škola. Došao do neke situacije da ja imam iskustvo i da sam ga sticao i smatram da sam vrlo iskusan kapetan koji je otišao u penziju posle 40 godina letenja i 65 godina starosti. Evo, mi moramo da se pohvalimo. Morate da se pohvalite. Je dobila zahvalnicu od aerokluba Valjeva. Hvala vam puno. To ćemo onako da uramimo, da stavimo. I ja, evo... I može jedan bedž od udruženja pilota nadzvučne avijacije da dođete 29. maja na naše druženje. Hvala vam puno. 29. maja oni organizuju druženje. Ja sam samo hteo da vas, eto, da vam prenesem poruku. Kad god budete bili zainteresovani, željni lepog druženja, letenja i zabave, dođite na Trstenički aerodrom i onda ćete vidjeti kako piloti u Trsteniku provode svoj letački dan, letački vikend. Možete da napravite i neku lepu reportažu, i neku lepu, da vidite onaj deo Srbije iz vazduha kako izgleda. Da. Eto. Jedno pitanje ovako, isto kao neko ko je radio u avijaciji, da li vam nedostaje letenje?
Ne, ne iz više razloga. Evo, zove me i tako. Imam par prijatelja, imaju te ultralaki avion, imaju paraglidinge, ima svačega. Jednostavno, nečega, ne da se zaštitiš, nego kada je nešto uništeno, kada je nešto... Jednostavno, ne vidim smisao. Ne vidim smisao. Znate, pekar pravi pecivo da proda. Mi letimo da bi letili. Kad smo došli na situaciju, imamo jedan ispravan avion, da ja jedini potpukovnik letim u Srbiji. Pa meni je stvarno tad bilo sve jasno. Tako da nemam. Uopšte nemam. Nije to što je bilo. Kad se promenila situacija? Pa nešto... Nije. Malo smo mi u zabludi, mislim. Neću sad to javno da kažem, ali sad je došla situacija. Nekada imali smo 3 puta više pilota na jedan avion. A da ne kažemo sad da idemo na jedan avion na 3 pilota. Pa bit će, hvala Bogu, bit će. Mislim, malo se mnogo to promenilo. Nije to isto. Pa daj Bože, trebalo bi. Tako da ćemo videti. Mi verujemo u dobre stvari. A vi, da li vama nedostaje letenje? Velikih aviona ne. Tu sam se zasjetio, jer ja sam u posljednjih 10 godina bio robot operator na kompjuterima. Da. Ovde u Trsteniku, ja sam pilot, ja sam svoj pilot, ja imam tu inicijativu, ja sebe mogu da iskažem u toj umetnosti ostajanja na nebu. Moramo još jednu lepu priču da ispričamo. Kratko ćemo, vi slikate i slike na kojima predstavljate i evo sada ćemo da vidimo, zamoliću kolege iz režije i da prikažu, prikazivali su, malo pre videli su naši poštovani gledalci i segmente avijacije, segmente iz NATO bombardovanja. U stvari ste tu svoju ljubav prema avijaciji pretočili i na platno. Jesam, ne znam što će se pustiti u svakom slučaju, ali vidjet ćete na svim tim mojim slikama. To je eto Milenko Pavlović, to je ta moja slika koja je nastala, to su kurjaci sa Ušća. Ne znam sad šta će dalje, Mihajlo Petrović, zna se koji i tako. Znači, to je jedan opus tih slika. Ako vidite uglavnom to predstavlja nekako miroljubljivo. Nećete nigde vidjeti neke rakete, bombe ispod da su nakačene na svim tim mojim avionima. Pacifističke slike. Ne. Letenje je predstavljeno u smislu lepote letenja, a ne ubijanja. Jer kad sam ja krenuo da letim, kad i on vjerovatno nikad nije razmišljao o tome će nekoga sutra ubiti. A sada je to druga priča, znači moramo tu odvojiti umetnost od vojnog poziva. A zahvaljujući upravo tome što sam nekad se bavio s time, ja sam uradio te makete. Da nisam bio ovo, da nisam volio to, da nije proradio taj neki moj kliker, ne bi nikad, znači umetnik mora to da uradi. Samo umetnik. A pored toga, bavim se, niste prikazali ikonopisanjem. Uradio sam 13 crkava u Francuskoj, u Makedoniji, na Ohridu, ovo po zapadnoj Srbiji, u Trsteniku. Evo, sad će se družimo, pošto crkva Svetog Dimitrija koju radim nalazi se upravo pored Trstenika i družit ćemo se ovo leto, verujem, tako da. Letećemo i vrtećemo. Da. I slikaćemo. I slikaćemo. Letenje, mislim, avijacija. Vi ste dobrodošli kad god budete hteli. Hvala vam lepo. I ono što bi nekako mogli da rezimiramo i za kraj je to da ipak damo neku poruku mladima kako smo počeli, ipak da treba ta hijerarhija da se vrati i nekako, ajde da kažem, ja sam dete pre 90. godina i možda malo još neka godina posle 90. je ostalo to da, sećam se kada sam recimo krenula u osnovnu školu, koliko je bilo veliko poštovanje između nastavnika, dece, pa evo možemo to da kažemo i sada kada ste vi i instruktori to. Evo, izvoli. Nekada je bilo najljepše pismo pilotu. Pa su se pravili, ovo je obilazili ste škole, ovako dođu neke baje, dođu, mislim, mlađi piloti, dođu po osnovnim školama, ili sada ovako nas i mature da pošalju negde neke škole. Ja moram da vam kažem iz mogu. I dođu, mi vršimo propagandu, to je propaganda, zato nas treba, znači, decu treba animirati još kad su mali iz vrtića. Ja držim radionice slikanja. Ja bih pre rekao vaspitavati. Vaspitavati od malih nogu. I nije pilot čofer, tako žargonski rečeno, nego ipak vođa vazduhoplova i nikad neću zaboraviti, imala sam jednu komšinicu na starom gradu koja je bila stjordesa. Ja sam onako kao devojčica u nju gledala tako sa, kako da kažem, sa nekom maštom, sa poštovanjem. I to se sve izgubilo. Mislim, iako taj posao nije kako izgleda na filmovima američkim i sve, mnogo je drugačiji, ali... Ja ću samo da vam kažem u dve rečenice. Kažete. Poziv saobraćajnog pilota je sad postala komercijala. Jeste. A ne ljubav. Toliko.
Sad se ide biti pilot da bi se letio saobraćeni avion zbog velikih plata koje se dobijaju negde u inostranstvu, letenje u velikim kompanijama, tako da vi imate škole sada koje se bave edukacijom pilota, gde materijalno, čisto materijalno, srce nema. Ja bih platio da bih letio nekada, verujem ti. Znači, opet da bih dao da imam par, ja bih platio da letim. Ne da mi neko plati da letim. Razumete, to se zamenilo. Jeste, a sad se edukacijom pilota bave škole koje nemaju kadar da to mogu da isprate. Primjer vam je, zamislite sada da profesori srednjih medicinskih škola predaju na fakultetima. Da bolničari budu profesori hirurzima. E, to je sad došlo u... Dobro, što je najgore u državnom školu. Gospodine Gerdman, mnogo toga je devastirano uopšte. I što se tiče civilnog školstva, što se tiče, pa naravno, ne može tu ni vojska koja je organizam deo naroda, ne može da bude izvan toga, mora da se osete posledice. Profesiju, teško je posle toga, recimo, i godinama treba to da se ponovo, da kažemo, kula izgradi. Privatne škole se bore za kvalitet. Državna škola ide na onu priču radio, ne radio, sviram i radio. I tamo se prima sve i svašta da bi jednog dana bio pilot i kaže, gledaj, idem u Emirates za 5, 6, 7, 10, 15, 20 hiljada eura. Nema tu više ljubavi, to je samo biznis. Ali ja sam bio ceo život čovek zaljubljen u to. Leteo sam ovde i kad mi je plata bila 15 maraka 93. pa im... Išao, menjao tri autobusa da bi stigao do aviona i tako dalje, tako dalje. Koja bi onda poruka bila za omladinu? Evo sad za kraj. Volite letenje srcem, a ne parama. Novčanik. Tako je. Hvala vam. Što se mene tiče, a kolega neko kaže... Isto, ako se ne voli, nemoj da idu. Znači, letenje je ljubav. Ljubav. Kaže, svako može da poleti, samo treba da se seti. A da se setimo da bi letili, ne da bi zaradili. Znači, nije to biznis. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama.